Test, proba. Kako se mi tu vidimo, a? To nije previše visoka, djela je visoka. Nemam pojma. Čekaj, mislim. A, to je dobar kadar, ajde sad bude dobro. Je tehnika kurafte. Ćao, ja sam Karlo. Onaj Karlo, ne vidim se ovdje jer gledam, znaš što gledam? Gledam u ocijel telefona, i tu vidim malo da frizurica, ono... Šta se dešava? Gde ste, bre? Gde sam ja, gde si, snimaj svaki dan. Ne mogu snimam svaki dan, ne mogu da postignem to. Ja bih voleo da mogu da imam takvu tehniku, da odem u ispovedonicu i da se ispovedam samo za vas. Mislim, nije sad da bi ja voleo da mu veliki brat, nego da eto samo tako imam pripremljeno tehnički neku sobu koju uđem, snimim se, neko drugi izmontira i ćao, ovako ja sve moram sam i da se snimam. Pritom snimam se mobilnim telefonom. To je ono, valjda jasno. Znači, snimam se mobilnim telefonom koji je pukao. Razbio se. Sad ne mogu da vam snimim kako sam razbio, ali ću to dokumentovati. Posle ću da slikam nekako svoj telefon. Uzet ću mašin telefon, pa ću sjedim telefon da slikam svoj telefon, pa ću da vam uploadam moj video i onda ćete vidjeti, evo ovako će da izgleda, ovako izgleda moj telefon. I šta je fora? Sad ako je ona kamera napred, ona je preko nje slomljena malo i ja sebe ne mogu da vidim uopšte, znači ja sebe snimam, mada se ne vidim ja kao tu sad, se nameštam, ali to je foliranje, nije reality, znaš. Ali sam provalio sad da mogu kad ga obrišem, zadi mogu da se ogledam, vidiš ovo me ne bilo, to je ta legija, da. Da sam se upustio, pa verujem da jesam. I vi ste mi pomogli u tome, naravno, 100.000 pregleda za 15 dana. Hvala vam, bravo, sjajno. Hejteri i to, sve je super i treba, samo nema potrebe stvarno se vređamo, to da dirate meni porodicu i mamu i već ne znam šta, i da sam cava, okej, to je vaše mišljenje, ali nema potrebe da vređate. Ako imate neku argumentovanu kritiku, ja bih bio prezadovoljan da mi kažete argumentovano to. Ima puno ljudi koji mi pišu inbox i neka svoje viđenja, ne mogu baš javno, ali kao i to je okej, hvala vam puno ljudi za sve to, hvala za share, on mi stvarno znači, naravno da znači. Završila se ta, eto, kao, ja sam je nazvao namerno, evo, zbog vas hejtera, kao nije ova epizoda ako klaparaš u kameru, za mene epizoda, evo, ima i tu ljudi, evo, pita njih, i njima je epizoda. Gledaju ko seriju, mislim, to mi ljudi pišu, nisam se ja istripovao, to je jednostavno tako, i sad naravno ne može se sviđa svakome. Znači, završili smo prvu sezonu, i završili smo taj neki period koji je čudan, ja verujem ću tehnički malo sad već biti bolji, opušteniji, i ova epizoda je zapravo posvećena posvećena je vama i onoj prethodnoj sezoni. Malo ćemo da analiziramo zapravo čitavu priču. Prvih par epizoda je naravno uvod u Velikog brata i ko sam ja uopšte i šta sad doći Naravno je da je to samo trigger, ovo je reality. Ovo je vlog o realitiju, ali ovo je reality. Znači, učit ćemo o svemu i svačemu. Evo, u sledećoj nedelji bi trebalo da imam neke ljude koji su bili nekim drugim realitima u gostima, pa ćete videti da zapravo nije samo o Velikom bratu. Pričamo uopšte o uticaju realitija na nas. Šta je to sve reality? Sve je reality. Sad, zašto ja? Zato što sam bio u reality, pa može mi se, Bilo bi glupo da priča neko ko nije bio u reality i nema nikakvo iskustvo. Samo je to razlog, ništa više. Mogli su druge sete pre mene, ali nisu, bre. Što nisu, valjda, nije me neprijatno, valjda, nije glupo, otko znam, nije, meni super, postalo zabavno. U startu mi je bilo jako neprijatno, ali sad je postalo baš zabavno, baš je interesantno, uživam u tome, pići me neki adrenalin. Dobio sam veliku podršku i od vlogera i od nekih bivših ukućana. Gasta su u poslednjoj epizodi 10. Gostovanje je stvarno nešto neverovatno. Da znate, taj momak u jednom danu ima 100.000 pregleda jednog njegovog klipa. Alo,
u jednom danu 100.000 pregleda. Mislim, kakav ekran. Čemu pričamo? Pogledajte njegov vlog, ako niste gledali, retko snima, jer mu je malo dosadilo. Nažalost, sjajan tip, ja se super provodim gledajući kako taj njegov čitav koncept tog gastarbajtera našeg tamo i obraćanje ljudima, i naravno čitajte između redova, on je to prepoznao kod mene, ja sam to prepoznao kod njega, jako je bitno da čitate između redova. Da, to je još jedna igra, možete da vratite neke epizode pa tražite, ima tačno poruke koje šaljem između redova. Da, sad kao, opet pametujem, nego pametujem. Može mi se. Opet je. Dobro, neće bude toliko kratko, mislim da bude 5 minuta, ali baš je kao 5 minuta, stvarno preteraš, pričaj još, mora pričaš još. Ajde, pričam još. Zašto su ona usta toliko iritirala? To je prosto interesantno. Ta usta, koja sam snimao u 3., 4., 5. epizodi, postoje mnogi muškarci koji su odreagovali da ih iritira, da im liči na šupak, da ne mogu da prate, da ih čak unervoze. Zanimljivo, skroz. Neki su mi muškarci čak rekli da im svašta pada na pamet. Neki devojke su rekli da su mi prelepa usta, pa i sad, daj moment! Možda je to malo, homofobija, ne znam. I kao da, šta još, moja usta, ovako, ne, kako je bilo, tu negdje, moja usta bi trebala da malo hipnotišu. Ti spavaš, budalaštine, kako hipnotišu. Radi se potpuno nečem drugom. Meni je ispao moj telefon i razbio sam ga. I to već znate, to malo pre sam spomenuo. Što se desilo? Ispao mi je i onda se pokvario autofokus. Jednostavno, ja sam kad bi sedeo ovde bio potpuno mutan i onda mi je drugar jedan predložio, ajde ti lepo pribaci, snimaj usta, ja sam onda snimao i oko i usta i tako, radio sam to blizu. Dobar je zvuk bio jer mi se i zvuk pokvario kako je ispao telefon, zato je još jedan razloga zašto je onaj zvuk toliko loš. Ali nisam znao da ga u programu ja to podignem, sad sam malo to i naučio kako se to radi, pa ću srediti zvuk u ovoj epizodi, ali da znate, ja i dalje snimam tim razbijenim telefonom. A sad kako se popravi autofokus? Ima moment u jednoj epizodi kada mi ispadne telefon ponovo, Maša pita, ali puko? I ja kažem da, on se još malo razbio, ali se vrati autofokus, potpuno neverovatno što se meni dešava sa tehnikom. Onda snimim klip iz cuga 30 minuta i iPhone neće da mi, zapravo ono što mi je sliku sabio, kompresovao, nisam imao pojma da može maksimum 10 minuta slika i da ti snima, ne slika, snima, Karlo snima, slika, mešam te stvari. I šta se tamo, da, može i onda moraš da prekineš, znači ja moram da prekinem ovo, ne mogu iz cuga, ja volim sve odjednom da se ne ponavljam, da zezam, jer se ponavljam jer izgubim kontinuitet. Tako da je to jedan od razloga zašto je kasnila jedna epizoda, jer sam se mučio sa njom da je prebacim, pa sam zvao čak Arefa Zabija, on je profesor montaže, jedan od najvećih likova montaže kod nas, još neki drugare, šefa i tako da hvala svima na pomoći jer su mi uletali baš u kriznim situacijama da mi objasne preko telefona dok vozi kola do Crnu Goru kako da rešim neki problem da vi biste vidjeli epizodu što bolje, što kvalitetnije. Ja još uvijek učim, još uvijek nemam pojma, sve radim štapa kanapa i tako se zove ova produkcija Štapa kanapa production. Moja Maša mi puno pomaže, ona ne snima kad moj telefon baš neće ništa više da snima, hvala joj puno. Hvala Mati koji hoće da učestvuje u svemu ovome, ali Mati, nije ovo za tebe, nemoj da gledaš ovo je za odrasle, deco, ajde, ovo je za odrasle. Tinejdžeri može. I, u stvari, vama je i posvećeno. Poenta je da vi znate da se ne ložite, da ćete, ako uđete u jedan reality, postati zvezdi, da vam je to najbitnija stvar u životu. Nije to najbitnija stvar u životu. Nikako. I nema od toga ništa. Razočarat ćete se.
budite spremni samo na jednu igru i očekujte da izgubite, a ne da pobedite. Ali ako pobedite, vi ste izgubili. I ako izgubite, vi ste pobedili. I svako... Serem ja sad filozofiju neku. Skapirali ste, šta sam teo da kažem. Ima jedna pesma, Ako se zove, Rudyard Kipling. Ja volim tu pesmu, nađite je na Google, evo sačekat ću, ajde. Ovo je fora od Pere Vasića. Pero, hvala puno na podršci, jako mi puno znači tvoji savjeti. I Pera ima ovu foru kao, ok, sačekat ću vas dok vi uradite nešto. Evo, ja ću sad sačekati dok vi otvorite novi tab i ukucate na Google ako, slash ili crtica, nije slash, ima kao crtica, Rudyard Kipling, mislim se tako zove, ali u svakom slučaju Google će vas ispraviti, ko nema u Google, ima na Google, ima da Google, da, tako nešto ima fora, da. I ja ću sačekati, vi pročitajte pesmu. Wow. Ništa, samo vi čitajte, ja sam teo nešto. Jeste pročitali? To je namenjeno naravno tinejdžerima i svim ljudima koji su zaboravili. Ja imam kod sebe na Facebooku u Note tu pesmu. Zove se Podsjetnik Note, da svaki put pročitam. Ako, sjajna stvar. Čovjek je dobio Nobelovu nagradu zbog te pesme. Sjajno, da, zaslužio je, apsolutno. Toliko je jednostavno, toliko je filozofija života, svega. To je ono što želim da vam to poručim, to je poenta. Ali pričat ću vam o svemu, otkriću vam naravno i tajne, i zašto Veliki brat, i šta sad rade oni tamo iza. Ima tu svačega, gledajte. Gledajte, bit će svačega, ali bit će i ovog između. Naravno, ne mogu da vam ispričam samo o tome, jer meni to nije toliko zanimljivo koliko je vama. Gde su kite? Počeo sam da pušim. Jebi ga. Nešto, stresna situacija. Osetio sam da sam ozbiljno nervozan. I mazdam jednu cigaru i eto. A sad motam duvan. I tu uzeo sam neki, mi je drugar predložio bez aditiva, kao totalno prirodan, jer zapravo mi se navlačimo u tu hemiju u cigaretama, koliko sam shvatio. Sad ovo je da prirodno. Ja volim ove šarene rizle. Ljudi si uglavnom misle kada zapalim ovako cigaretu javno da je joint. Ali dobro, nek misle. Ja volim šareno, znači ako je šareno ne znači da je nenormalno, vrate. Volim boje, što da bude bela kad može da bude crvena. Još uvijek ih konusno motam, ne umem ono, kao što to ljudi lepo smotaju, vrati, fabrički. Znači, mohawk, evo ga. Indijanac. Volim indijanac. Sam sam indijanac. Da, znači šta je bilo dalje? Ta kamera, to je bio problem ozbiljan, pa onda zvuk, pa sredi, pa popravi. Pa šta je onda bilo? Da, odim kod drugara, Čengo. Hvala Čengo puno, deveta epizoda, Dirty Cover, necenzurisani materijal. Evo je potpuno interesantno. Odim ja kod Čenga da gošćam, Čengo slomio nogu i kaže, molim te, ajde dođi do mene i da me ošišaš, da ja ne mogu kod tebe, noga slomljena, ovako, onako, čupav sam kod Čubaka, ajde, odem ja kod Čenga, on izvodi lozu dobru, kafa, ma nikako šišanje da počne, pričamo, i sad ja ga tu zapitkujem, preopterećen sam onim Karlom, onaj Karlo, preopterećen tu te zvuk, te ovo, te ono, čovek je, bavi se muzikom, snima,
sjajan je, evo možete da kliknete ovde, ima njegova poslednja, ovde, da, tu, ima njegova poslednja pesma koja je meni potpuni hit. Band se zove Kako propo Mile Keva. Sjajno, kako propo, ali kao nema je, kako propo Mile Keva. KPMK, da. I odim kod njega i on mi kaže, ja ga pitam sad kako da pojačam zvuk, on me objašnjava ovako, onako, ja sad rekao, hoću nekad kad opsujem da imam ono u Velikom bratu, ipak kao, eto, kao, na primjer ovako to da izgleda, ti bre da ti bre materina, ona tvoja smrdljiva jedno, napušiš mi se to jedno mrš! Na primjer, ako bih hteo da opsujem, da to bude kulturno psovanje, kao i u Velikom bratu, razumeš? U montaži, kada ide live, jebi ga, nemojte da psujete, Marijana Mić, nemojte da psujete ukućani, nemojte da psujete ušivoste, ma ne seri. Ne seri, keveti. I ona mi se javila, pisala mi u inbox, show. Njima je jako zanimljivo, koliko sam primetio ljudima koji su radili baš tu sezonu koju sam ja učestvovao, zanimljivo im je da gledaju, da, i kaže se ozbiljno, dobro zabavljaju. Drago mi je što se zabavljate. Samo uživajte. Da. Gde sam ja otišao? Da, daleko. Morate znate, ja sam malo šašav, to stoji, meni nekad misli prolaze kroz glavu i tako izgubim se, a ovo je jako teško jer nemam tu nekoga, niti nemam podsjetnik, niti bilo šta. Da, Django, tome smo pričali, jeste. I ja ga pitam, kako da efektujem glas, voleo bi da efektujem glas isto, ako posle tih psovki, da zvučim ko Veliki brat, ja bi sebi se postavio neko pitanje, sad tu tripujem scenariju, nešto, ali nema od toga ništa. I on kaže, znaš šta, sad si me pitao, to, ja moram nešto da ti pustim. Što treba mi pustiš? Moram ti pustim nešto. Znaš, kad si ti bio u kući Velikog brata, ja, Pera i Ljuba, smo bili u studiju u Bigzu, ja kao da, i gledali smo na netu, non stop išlo, 24 sata je išlo, i gledali smo non stop, i tako smo jedno večer malo popili, bili inspirisani, i napravili smo radiodramu. I pusti mi. Kao što mi, brate, ovo nikad nisi pusti, pa ga plaši sam da se naljutiš, bio si malo čudan u jednom periodu i kao osetljiv, pa kao boje da ne čečkamo pusti, mi smo se super provili, a evo sad si mi kao kapiram da je možda pravi moment, pa šta ti pusti, i pusti me. Ja krenem da slušam, sad da crknem tu kafu i u momentu gde on kaže, Karlo, ja kažem, molim, opalim te golim. Ja sam puko, ali ozbiljno puko, zagrsnuo se, malo nisam umro od smeha, ali u pravom smislu te reči, malo nisam umro od smeha, ja sam donao kafu, onako sam svuda prosuo po njegovoj sobi, po studiju, ispala, ne znam mi ispala, lažem sada, ali u slučaju, i zagrsnuo se, stalo mi ono na pola, a on onako sve sa tim gipsom nogom skače oko mene, jesi dobro, i udara me u leđa, rekao, dobro sam, ovo je majstorski, tako se baca hejt, i to od bliskih najboljih drugara, tako se baca hejt, to je to, moraš da mi izazoveš da se smijem i ja sam sebi, lako je opsovati Mikevu. Znaš, ovo je fora i svaka čast, oni su mene ozbiljno skinuli i karakter Velikog brata i 90% toga se stvarno desilo. Stvarno dođeš i kao svađaš se sa Velikim bratom. Imao sam jednog kog sam gotivio i imao sam jednog kog sam mrzeo. I par njih koje sam znao ko su i koji su dolazili kad im je nešto potrebno da me izmanipulišu. Da, znam tačno ko ste. Ali o tome ćemo posebnu epizodu da uradimo uskoro, vrlo uskoro. Pozdrav za ovog Velikog brata koji mi je bio najbolji prijatelj u kući i koji gleda sve ovo i koji se raduje svemu ovome. Ti znaš ko si. Gavrane. I šta sam teo da kažem? Da, i mislim, sjajno je, svaka čast, hvala vam drugari za to je onako i meni bilo fenomenalno. Pogotovo što, na primjer, ako pogledate, ja sad volim da povezujem stvari, volim da umrežavam situacije, volim da poznajem momente, otko znam, to su neki moji tripovi u glavi, od 2. minuta, 2.13, aj nađite taj klip, to je epizoda by Dirty Cover, necenzurisani materijal, tako se nešto zove, i 2.13 minut,
I tu sad možete da pustite, a neka, evo, ja ću to vam naći, valjda, znam, mrzim vas, evo, a ovde ću sad ja da namestim to da bude na 2.13 i od tad poslušajte. I povežite sa pričom Olje Bećković, trenutno, i utiskom nedelje. Moj utisak nedelje je da vam je ovo zanimljivo, da cenzura postoji na televiziji, ali ne postoji na internetu. Što bi rekao Rambo Amadeus, YouTube je otac undergrounda. Ovde je dozvoljeno, samo mi možemo sami sebe da ukopamo. Niko nas drugi ne može ukopati, osim sami sebe ako ukopavamo. Zato je potrebna podrška. Podrška za Olju Bećković i naravno da treba da kaže svoju istinu. Poslušajte taj klip i malo mućnite glavom. Malo mućnite glavom. Pogotovo kaže, Verane, zvaću Verana Matića, Verane, Vera. Jel ima još nešto što bi trebao u ovoj epizodi da spomenem? Ma ne, to je to. Ajde do gledanja. Snimam uskoro, bit će zanimljivo, nabavit ću valjda bolju kameru. Ajde, čao.